Ljudi više vole da vide laž obučenu u odelo istine nego golu istinu. U medijima je od jutros glavna tema navodni raskid Aleksandar Nikolić, pobednice šeste sezone, njenog verenika Filipa Cara. Kako su mediji preneli, fanovima nije promaklo da se ljubavni par otpratio s Instagrama, te su odmah zaključili da su Car i Aleks raskinuli. Aleksandar su glasa na svom profilu, te ovom objavom dodatno zaintrigirala verne pratioce. Njenu objavu prenosim u celosti, pa sami procenite da li je ovo poruka za Filipa i da li ovo dokazuje da je ipak došlo do raskida. Legenda kaže da su se jednog dana istina i laž srale na putu. Dobar dan, reče istina. Divan dan, reče laž. Istina zastavlja da vidi da li je to tačno i bi tačno. Divan dan odgovori istina. Još lepše je jezero, reče laž. Istina ponovo proveri da li je to tačno i bi tačno. Laž dotrča do vode i reče, voda je najlepša, hajde da plivamo. Istina dotakne vodu prstima i vidi da je zaista divna, te se složi sa laži. Skinule su odeću i ušlo vodu. Posle nekog vremena laž izađe iz vode, obuče odelo istine i ode. Istina nikako nije mogla da obuče odelo laži, te počne da hoda. Bez ičega svi se počnu zgražavati kad je vide. I od tada ljudi više vole da vide laž obučenu delu istine nego golu istinu, napisala je Aleksa. Da li ovo naznaka da je njoj i Caru ne cveti u ruže, ostaje nam da saznamo.